Ćao svima. Danas ću spremam pirinač koji ja obožavam. Zove se basmati. Pomirišete, ima onako malo lepši, drugačiji miris. I ovako je tanaka dugačak. Ja to, kao što sam vam već rekla, merim malom šoljicom, znači onom starom malom za kafu. I stavljam ovo da operem, jer mi je lakše da operem. Znači stavit ću dve šoljice, pošto mi ne treba više za danas. Onda sam mogla staviti tri da imam za sutra. Ok, evo, tri komada, pa ću da vidite koliko će to da ispadne. Sad ćemo da ga peremo. Ja sad ću da vam pokažem kako perem pirinač, što sam već pokazala u jednom videu. Znači sipam vodu, ovo nalažim i rukom ga mešam da bi ovaj pirinač, kako se tare o sedinku, tako ovaj se pere lepo. Sva ona prljaština koju ima se opere. Ok, sad je on opran. Sad ću malo da ga iscedimo, da ne bude mokar baš, jer ide u ulje prvo. To sam, recept sam čula od motogarice jedne i mnogo lepo ispadne, da se ne bi lepio i ostalo. Sad ćemo sačekamo malo ovde. Sad ću ja za ovaj pirinač da stavim obično ulje. Nećemo da priterajemo, zaboravila sam da uključim ringlu, sad ću da ju uključim. Znači, stavila sam, da vam pokažem koliko sam ulja stavila. Aha, evo ga. Znači, malo ulja sam stavila čisto da ovo dno prelije. I sad ću u to da stavim pirinač. Ja tu obično dodam malo soli i stavit ćemo na ringlu da se to upraši. Sad ću da vam pokažem kako. Stavila sam obično ulje, zato što neću da mu pokvarim ukus, onaj njegov koji obožavam. Sad dok se ova ringla zagreje, sad ću da spremim vodu za pirinač generalno. Na svaku šoljicu, na svaku meru pirinča dodaje se dve mere vode. Znači dve mere vode za svaku okus, dodala tri, znači šest mere vode. Sad ću to da odmerim. Nešto. Evo, na primjer, ovo. Sad ću da izmešam taj pirinač. Ja opet radim jednom rukom, ne mogu drugačije, nemam čime da vam snimam. Znači sad pirinač ću da izmešam sa ovim uljem da bi se to bolje i lepše upržilo. Ok, još mi ringla nije baš topla. Ajde, sad ćemo da vidim. Evo sad to počinje da se prži polako. Morate da mešate, da ne zagori, kao što čujete, svrči. Znači to sad ne treba da se prži ne znam koliko, ali čisto da svako ovo zrnce se dobije malo ulja. Pirinač ne upije ulje, tako da ne sme mnogo ulja da se stavi. Da ne bude onako masno i teško za stomak. Znači, sam inače levak, kao što vidite. I tačno ćete vidjeti po zrncima kako se odvajaju, koliko mu je dovoljno da se uprži. Nemojte sad da ga prepržite, ne znam koliko.
Ovo mi je nezgodno sad ovo pošto snimam. Evo, to se otprilike malo ispržilo. I pazite, ovaj, pošto zagoreva dole po dnu, to se ne zagoreva, nego se lepi na dno. Dobro, ovaj, odvojite od dna. Evo ga. Vidite kako se lepo odvaja. Onako kao u neke grudvice, ne znam ja kako da opišem. I sad bi trebalo da sipamo, kao što je mene drugarica naučila, sipa se prvo polovina vode. Ajde, kao sad je ovo polovina. I sad će to da se kuva. Pa ćemo kad ova polovina vode, znači dobro izmešajte ovo što se zalepilo po dnu da ovaj se odlepi. Ok, odlepilo se. Sve kad ova voda uvri i pirenač upije to, idemo dalje. Ja obožavam moj pirenač, ima mnogo lep miris. Ok, sad ćemo da sačekamo da upije vodu. Evo, počelo je malo da vri. S vremena na vreme ga promešajte. Nećete da vam se zalepi za dno, naravno. Evo, još nisam dodala so i evo mogla bi baš sada da ga dodam. Nemojte da preterujete sa solju, pošto to uvek možete da dodate. Ja ću malo samo da stavim, ja koristim ovu himalajsku za te stvari. Ne preterujte sa solju, zato što uvijek možete da dodate, a ako presolite, onda onako baš ne nije lepo, ružno. Ok, idemo dalje dok ova voda skroz ne ispari. Evo, ova voda je skoro uvrila. Sada ćemo da dodamo i drugu polovinu vode. Inače, ovaj pirinač obožavam. Prvi put sam ga probala u Parizu 80. neke godine. I trebalo je dosta vremena dok naša država nije počela da ga uvozi. Sada ćemo da dodamo ostatak. Ja ga obožavam, što ima prelep miris i ne treba vam ništa uz njega. Znači, možete da ga jedete bez ikakvih preliva, bez ičega možete da jedete, samo njega tako, tek tako, samo iskuvak. Ok, idemo dalje dok se skuva. Ne mogu da vam prenesem miris ovim videom, ali nadam se da će da vam se sviti, probajte. Moj basmati polako vri. Još nije gotov, naravno. Upije svu vodu da to omekša. On nije loš nikad jako polu kuvan, ali je bolje da vam se lepo skuva. Evo, polako se kuva, malo zagoreva od ozdo, slepi se zrno. I sad malo mešajte, pazite, ne mora baš da vam zagori pirinač. On se vrlo brzo sprema, tako da nije potrebno da se šetate po stanu, nego da budete uz njega i da ga mešate. Evo, on je sad gotov i fenomenalno miriše. Ne znam koliko će vama da se svidi, ali ja ga obožavam. Možda sam mogla još malo vode da stavim, ali ja ne volim kad je raskuvan. Tako da vi probajte kako treba, dodajte još malo vode, nije problem uopće. Naš basmati pirinač, to je moj, a vi se nadam da ćete da probate i da će da vam se svidi. Znači, miris je fenomenalan i verujte mi, samo ga ovako jedem. Do duše danas ću jesti sa stijestom, sa spanaćem i još nečim. Evo, to je to, da znate. Probajte. Ćao.